Da li će slične kompanije dolaziti, ja ne znam. Nadam se da hoće, ali svakako će ih biti manje ukoliko ne eksploatišemo naš litijum nego što bi bilo ukoliko eksploatišemo naš litijum. Litijum koji imamo u Republici Srbije je ogromna razvojna šansa za Republiku Srbiju. Nikada u istoriji mi u Srbiji nismo imali takvu razvojnu šansu. Nikada.